Poražavajuća je poslednja statistika u Srbiji o femicidu. Od početka godine imamo 17 žena žrtava nasilja, odnosno 15 žena i dve devojčice. To su zvanični podaci. Strašno je to što se praktično svake nedelje u našoj zemlji događa po jedno ubistvo. U skretanju pažnje na ovaj društveni problem važni su mediji, ali ne i senzacionalističko izveštavanje mimo novinarskog kodeksa i zaštite privatnosti žrtava. Mediji jesu ključna karika u prevenciji i zaustavljanju nasilja. Statistika kaže da se naši mediji uglavnom bave u 80% slučajeva nasiljem kada se ono desi, pre svega izveštavanjem, i to sa bombastičnim naslovima poput jezivo, šokantno, tako se izveštava. Imamo u medijima svega i svačega samo da bi se postigao efekat da mediji budu što popularniji, da dostignu što veću gledanost ili čitanost. Pritom se ne vodi računa o pravima žrtava, ne vodi se računa o onome što bi trebalo da bude negde, o njihovim porodicama, o tome koga će to da povredi kada vidi svoju majku, sestru ili ženu u medijima na takav način. Na tribini o ulozi medija u borbi protiv nasilja nad ženama istaknuta je važnost i preventivne uloge medija. Da na neki način podsećamo građane, institucije, širu javnost, u smislu da se ne bi dešavalo tako nešto, da svako treba da preduzme svoj deo posla, da svako ima određenu odgovornost, ali i da se borimo svi zajedno protiv svega toga, da do toga ne dođemo. Prosto se pogledamo i da svi negde možda razmislimo pre nego što mi iz medija, pre nego što na određen način radimo i izveštavamo o određenoj temi, ali i svi oni koji danas budu, vidim da ima dosta žena ovde, svako ko dođe da prosto razmisli šta je to što svako od nas može da može da učini i da se ova slika menja. Edukativna uloga, uloga u prevenciji je takođe prostor, javni prostor, mediji mogu mnogo više i treba mnogo više da doprinesu tome. Ja se ne sećam da sam skoro pročitala da mediji objavljuju primere dobre prakse, kako se pomoglo ženama da izađu iz nasilja, kakva je tu uloga institucija, a verujte da toga ima puno, ali to se negde ne vidi u javnom prostoru, nego se uglavnom izveštava kada se nasilje desi. Minutom ćutanja odata je pošta svim ženama žrtvama nasilja, ali i žrtvama nedavnih događaja u Srbiji. Osim predstavnika Saveta i medija, na tribini su govorili i predstavnici institucije i nevladinog sektora. Dan sećanja na žrtve nasilja obeležava se svakog 18. maja od 2017. godine. Ustanovljen je na inicijativu aktivistkinja mreže Žene protiv nasilja i tadašnje predsednice Koordinacionog tela Srbije za rodnu ravnopravnost Zorane Mihajlović.